plaže sa vijendom. Reci, bebi. Evo, mi smo upravo krenuli prema plaži. Dalje, dalje. Eto, mama će te gledat uzburkano more. A mi se vidimo u... Thank you.
prvi jeste već i bilo zgrade i štrat od Sv. Marko. Na vrtu moraju sad ako i mi se izvedu za mislimo za prvi tako je car. Ja, absolutno, ja, svi tič pare, ja, svi zvaj blaje, druge tale, da, ne znam što, što je izvodi, to je, ja mislim, ako što